Ouais, ça c'est sûr. Vraiment. Le reste c'est cool. J'arrête. Il passe mon bruit. Oh, c'est cool. Et là, c'est dans le reste, c'est cool. Là, je vais aller voir pour qu'on aime à l'aise. Et où l'épisode, il m'a donné l'anima quest. Io sono Puno questo, sto benissimo sì già. O coi ma... Coi e non può avere dubbio neki... Neki pek, ne znam što će biti u njemu. Nisam vidio nagrade. Nećemo. Ona se da neće biti sad nešto pretjerano. Na prvi dva neće biti koma. E to je kako da bude barem riječ. A ne znam koji mi da bude prejako, pošto se nisam uopšte trudio. Vidite, 87 ataki dva puta udari moja buka. Vidite. Evo, gdje bi to, da ću najvjerovatnije da u šopu kupim još jednog njega, da... Gdje vidite ljudi, otišam. Najvjerovatnije da ga podignem na level 20. On će biti onda prejak. Sad idemo dva puta u atak, on je jedan u odbranu i to je to. Lagano. Ajde. Nemo ti tu da mi se kikoćeš. Nego, ajmo da nastavimo. Da, pravi novi serijal. Zove se Lego Batman. Wow, ve. Ne znam kakva je igrica. Video sam je. Samo sam je video i htio sam da je snimao. Uhođu sad malo i Lego. I u ovoj, da, i u ovoj epizodi ima da budemo level up, tako da... Oh! Wow! Oh! Najbolje bi bilo da dobijemo neki... Oj, back, yo! Kako cool izgleda, ali neću. Aj, legendary! Ja sam malo ljudi da dobijemo legendary. Imam još jednog ovog, što je super. Jes, dajmo da nastavimo. Šta si pa sad ti? Ljudi, viš kako, ljudi, da vi znate kako je sad meni. Ko? Ljudi, morat ćemo napraviti neki live. Pošto stvarno ovo više ne može ovako da bude. Ljudi, ne znam. Koliko da ima... I sad mi se... Ajmo. Za hranu, ovo skoro ima milion, tako da. Slabo, slabo. Pozavit ću još i ovog. Još besplatno, super. Ovo će da bude lagano. Samo pobedim. Dođe T-Rex level 5 miliona. Ja ga pobedim. Da, moj plan je u prošloj epizodi uspeo da upgradeam ovog mutiranog na level 20. Ja sam ranije, ranije je bilo toliko teško, ja ću ga van hitki, ranije je toliko bilo teško da se skupi hrana, sve je bilo teško, a sada sve lagano, vidite ljudi, a redim sve ovo to. I sve ovo tako sam treba reći, ali to je to pobjeda. Bam, da. Ništa teško. Glavno, još jedna pobjeda ima da otvaramo taj pek sa hranom. Nam se će biti puno, pošto baš mi sad ne treba hrana, više mi treba neki legendary vodeni. Onda sve može, pošto... Ne mogu ja pobediti ovako T-Rexa, nemoguće je. A da je ostale, ono, manje više ljudi, manje više. Imam sad 127 ovih djavola, malo mi je zabagovalo. Dobre, odbagovalo mi se, ajmo fight. I, please, nemoj da budeš teško, nemoj da budeš teško. Legendary. A ja mislio malo teže. Ali, o dobro, ipak je ovo teško. Moram i ovog. Lik ima legendary level 10. Pa to je pošteno, pošteno imam. Ja mogu napravim
super red level 20, što giza ljudi. Ne znam koliko ima tako, ali ima to da uradimo. Jao, one hit kill. Da li je ovo realno? Ajde. Ajde i. Yes! One hit kill. Mislio sam da ti nešto je zavadno. Ajde idi u atak ovo. Bolje sam ovo, sam ovo ne može jednako ubiti stiku. Ali je on glup, pa je me napo. Da će imati 4 puta što ću ga pojesti. Gdje si počeo ovo? Za sad nije ništa teško. I plus otvaramo taj pack. Yes. Samo da ne dobijem malo. Kako se to čudno izgovorio. Da. U ovom epizodi baš puno stvari radimo. Ovo ćemo još imati u sljedeću epizodu, pošto stvarno nemam zašto. Moram odigram. To je jedno, evo. Samo što sam ušao u igricu, hoću da snimam. Ajde. I 20, da li će imati milion? Malo mi, a da nije mi baš malo, ali... Okej, nije falio. Malo mi je falio. 65.000. Da, 65.000. I ajmo sad da ga budemo levela. Ja sam tek sad skonto da imam 6500 ovih EV points. A za 10.000 dobijamo neku stvar. I šta je to da bilo? Nema veze. Sljedeća epizoda Hustle Castle će biti o... A ukoliko ja imam ovih questova, dakle imam. Biće ponovo još jedno otvaranje. I evo, level 22. Još jednu legendary ćemo dobiti. O, da li ljudi ovo može bolje? To je ono sad dobijem legendary. Nego ultra titan, ne mi ja pojma. Može biti bolje. Još 15 ovih, thank you. Da. Ja sam tek sad skonto, da nisam još otvorio ovaj mystery paket. Ketiču. Dobro. Give me. Feed. Lako. Ajde. Imaću milion. Pum, imamo milion. I sad ću da potrošim. Ajde, to ovdje. Da, jesu. Izgledao sam ovo u nekoj prošlih epizoda i sad ćemo da ih upgradeujemo, da. Zanima me koliko je jak na levelu 20. Pošto, a ne, ljudi. Tek sad sam se setio. Da. Trebat ćemo da čekamo satima. Ili minut, ili sekundama. Kako kuli izgleda? Zeleno. Ljudi, morat ću 2 puta još. Ako spijete kako, gledajte. Ono što mi je glupo je, ako fali još. Ako fali još. Ja ću da pukim. Ajde, još jedna da mi ostane 6. Nema veze, ljudi. Nema veze. To radim za klip. Ako ni sad ne bude dovoljno, ne želite da znate. Hvala Bože, konačno. Ima da mi toliko brzo ode hrana, pa to nije humano. O, koliki mu je health. Au, kolika mu je attack. Au, šta će još da bude. Da
zamislim sad ovako, zamislite ljudi da sad klikne na ovo, budem lepo 5 milijuna. Dobro. Zabagovalo mi je, odbagovalo mi je, super, nice. I... O, ljudi, zabagovalo je. Ojo, ono baguje. Ljudi, napišite u komentarima da li ovo vredelo. Wow. Wow, ljudi. 449 healthy. Pa ti, a da li možem sad ubiti, pošto njemu kritika, tako da. Je fair. A jo, pa da mi je to vodeni. O, ljudi, ljudi. Ima ja i izvan epizode da kupim onog vodenog. Tako ima da T-Rex nastrada. Da? Dobro. Ajmo još jedan pek da kodim. Što da ne, zakon? Da. Još jednu borbu. A ne sad ova daily mission, nego ajmo da se borimo bre. Dobro. Ajde, battle, uđi. Discover. Ajde. Oh, yes! Ne. Ne. Sam se skroz gulio. I tu. Tako. Da. Da, to je dobro. I najmo sada samo najjače ga mogu da iskoristim. Koliko ja nemam sreću, ljudi. Ajde, ovo će biti brzo, pošto znam da ovi nisu jaki. A moji jesu. Pošto mi ga ima preko 20. Ljudi, ono što me zanima, otkud meni toliko vodenih? A još nisam i sve ono izlego i to, pošto imam još 2-3 valjda. I dalje ne mogu da verujem. Koliko smo danas stvari uradili za ovu jednu malu epizodu. Ja ne verujem. Ljudi, pobjedio sam, pošto ovo je bilo više dosadno. Neki par minuta mi je ulazilo u vetel, pa... Dok se on... Ko mi je promena? Pa 30 sati. Da, i to je to što se tiče ove epizode. Nadam se ste uživali. Ako jeste, ostavite like. Da. Pa.